Драги пријатели, добре дојдовте во 17-тиот Storytelling. Денес имаме еден интересен storytelling, бидејќи прв пат го снимаме надвор од Македонија. Денес сме гости на првата Workplace конференција во Белград. И за да го испочитуваме домаќинот, овој подкаст комплетно ќе го водиме на локалниот јазик. И се надевам дека нема да ми замерите за мојот српски и ќе ми опростите однапред. Да. Данашни топик, ова панел дискусија е дали смо постали генерација затвореnog простора и дозволите најпрво да презентуjem ko su naši gosti danas. To je Marko Korošec, co-founder Remorker Architects. Dobrodošao, Marko. Hvala. Vera Lukić, founder and architect na Square Line Design. Hvala. I dobro poznatog danas Mitar Pešić, Workplace konsultant. Dobrodošao. Hvala. Na početku, ajde za jedno jednostavnije pitanje da otvorimo ova panel diskusija, da vidimo zašto je važno uređenje unutrašnjih prostora. I ako dozvolite, dala bi prednost jedina dama ovde, Vera, da iznesi svoje mišljenje. Hvala. Ne pričam često sa mikrofonom, baš je neobično. Generalno, mi smo ovde svi iz struke i verujem da će svako imati nešto da kaže na ovu temu, zato što je to glavna tema ono čime se bavimo. Ja radim i kao arhitekta i kao project manager, tako da sarađujem i sa Markom i kolegama baš na uređenju iznad svega poslovnih prostora. Zato što nekada je poslovni prostor podrazumevao samo radno mesto, sto, stolicu i to je to. I to je tako funkcionisalo 50 godina unazad. U nekom momentu se desio boom, pojavili su se open space-ovi i to je bilo 80-ih, 90-ih. A još? Ovako, hvala. Open space se pojavio kao neko čudo, došlo je do uštede prostora, što se tiče rente čudo za razne firme i onda su nakon par godina korišćenja shvatili koji su izazovi u tome. Ako imaš samo open space, imaš izazove najviše što se tiče akustike, što se tiče fokusa, što se tiče razgovora, svi su svima smetali i shvatili su da je potrebna neka promena da se desi. Promena nije samo vizuelna, nego koja je takođe i funkcionalna, a iznad svega vraćamo se ono što je bilo tema početka priče nekog well-beinga i dobrobiti. Kako da unapredimo prostor tako da poboljšamo produktivnost, što je važno firmi, i da poboljšamo kako se čovek osjeća tamo, jer je minimum 8 sati tamo, minimum 40 sati nedeljno, 160 sati, znači provodi više vremena tamo nego sa porodicom. Mora da bude prijatno, bilo bi dobro da bude prijatno, a uz sve to da bude dobro za saradnju među sobom i da donosi bolje rezultate. Ukratko. Marko, možda tvoje mišljenje? Dobar dan, prvo svima, hvala vam što sam ovde. Da, ovo pitanje je jedno vrlo opširno pitanje i moglo bih zaista dugo da pričamo o tome, pre svega zbog toga što što smo se mi bavili poslednjih, ne znam koliko, 5-7 godina baš uređenjem poslovnih prostora, a što smo mi se upravo preselili pre 6 meseci u svoj novi ofis. I onda znate kako kada arhitekta treba da dizajnira svoj prostor, onda su očekivanja još mnogo veća. I mi smo se dosta bavili time i sarađivali smo i sa dobavljačima nameštaja i vrlo smo se bavili tom temom zbog sebe. I sada mi publikujemo, recimo, taj prostor koji smo napravili i traže nam da pričamo o tome. Tako da baš recimo da sam u materiji. I evo mogu da odgovorim malo sa nekim backgroundom. Govorimo o poslu i ta reč je okej, ali mislim da bi trebalo da se vratimo na reč i pojam rada. Jer mi svi možemo da odlazimo na posao i da ne radimo ništa. Mi smo svi jako dobri u tome, znamo kako to izgleda. Međutim, rad je ono zbog čega mi odlazimo na posao. Ili ne odlazimo po ovom novom, ostajemo kod kuće pa radimo. Rad. I sad, rad je u nekoj anglosaksonskoj filozofiji postavljen na pijedestal, božanstvo. Znači, vi
ceo svoj život radite kako biste se ostvarili, kako biste vratili svoj dug postojanja. Jer kroz ono što ste uradili u životu, vi ste bili. Ako niste ništa radili, mogli ste da ne budete. I to je logično, nije loše, zaista. Međutim, evo, vratit ću se jako kratko sada na Karla Marksa, ako se neko seća, ali vratim se na njega, mislim, jeste možda smešno vama, ali zapravo se Karl Marks danas mnogo izučava na fakultetima, prevashodno na zapadu. Čovek se bavio radom, više nego svime se bavio radom. I sad on ima drugu potpuno tezu i kaže da je čovek svoj izvan rada, a da dok je u radu nije svoj, zato što je taj rad prinudan. On je kod kuće kad ne radi, a kada radi nije kod kuće, nije svoj. Što znači da rad nije zadovoljenje njegove potrebe, nego je rad sredstvo da se zadovolje potrebe koje su izvan njegovog rada. To je opet nešto sa čim možete da se relatujete, jel? Prevashodno i zbog toga što njegov rad nije njegov, nego je rad pripada njegovom poslodavcu. I sad to su neke interesantne ideje. I zbog tih ideja smo mi imali veliko unapređenje radnih uslova u posljednjih 150 godina. Između ostalog bilo je nekoliko ili malo više revolucija koje su podignute u ime tih ideja. Ali onaj koji je najviše profitirao jeste onaj radnik na zapadu, čiji su radni uslovi se upgradeovali kako ne bi se bunio. Jel? I taj upgrade traje i dalje. 150 godina mi poboljšavamo prostor u kome radimo. I sad, kako kapitalizam svaku ljudsku aktivnost načini profitabilnom, tako i to traganje za idealnim prostorom za rad je postalo profitabilno. Tako da danas imamo mnogo vrlo velikih firmi na zapadu koje se bave upravo opremanjem radnog prostora. Prodaju nameštaj. To je filozofija njihovog biznisa i od toga zarađuju pare. I vrlo interesantan bio ovaj COVID period. Ima ih kod nas. Kako? Ima ih i kod nas, iste takve kompanije. Nije samo na zapadu, napredovali smo i mi. Jeste, tako. Sad, ovaj period pandemije je bio jako interesantan. I mi smo imali gomile istraživanja koje su radile, evo mi smo sada prisustvovali prezentaciji jednog takvog istraživanja, bilo ih je, radile su i druge firme poznate pre toga, i radile su ta istraživanja za vreme pandemije i istraživanja posle pandemije. I ako ste uporedili istraživanja pre i posle pandemije, vrlo biste mogli biti zaintrigirani. Jer poruke koje smo dobili za vreme pandemije jeste da je ovo super bilo. Ne moramo da idemo na posao, možemo da ostanemo kući, možemo svoje vreme bolje da organizujemo, možemo da napravimo mali radni kutak kod kuće, ne moramo da trošimo gorivo da bismo došli do posla. A za poslodavce je takođe bilo super, zato što on ne mora da ima toliko radnih mesta, može da stavi manje stolova i da kad neko dođe iskoristi te stolove, ali može da plaća manje kvadratnih metara za rentu. I ceo trend je bio pozitivan baš zato što je epidemija. A onda kad se završila epidemija, onda smo imali nova istraživanja koje opet kažu kako je trend i dalje pozitivan, jer sad ljudi mogu da se vrate na posao, bili su jako nesrećni što nisu mogli da se socijalizuju preko piksela, nego sad mogu lepo uživo, pa ćemo opet da imamo konferens sale, pa ćemo opet da trebamo stolice, pa treba kupimo i sofe i fotelje, zato što treba da se socijalizuju. I tako, ta istraživanja su uvek pozitivna, zato što vi morate da želite da kupite stolice i fotelje. I to je okej, to je okej. Ali od slučaja do slučaja, kako dođete od jednog klijenta do drugog klijenta, vi zapravo počinjete ceo proces potpuno iz početka, jer ono što vi za njega treba da proizvedete potpuno zavisi samo od toga na koji način taj konkretni klijent radi svoje poslovanje. I vi morate da upoznate svog klijenta do srži, da upoznate tačno kako svaki njegov sektor rada izgleda, kako biste vi mogli njemu da ponudite organizaciju prostora tačno za njega. I to je ta potraga za idealnim poslovanjem, to je ono što sve slušamo, danas smo slušali o tome, je nešto što će ići u nedogled. Nešto čime ćemo se mi i naši budući kolege baviti zauvek. Da, tako je, Marko. I konferencija danas počela sa konstatacijom da ćemo mi samo otvoriti neka pitanja. Nije ni cilj da ih zatvorimo. Ali, Mitre, ako se dobro sećam, ti si pre skoro 20 godina radio na opremanju prvog kancelarijskog prostora. Jel grešim? Tako je, dobar dan svima, evo mene još jedan put. Ja ću se osvrnuti na kratko ono što je Marko rekao. Moja profesija, ja sam difovac
i imam svoju teretanu gde primenjujem onaj princip treniranja longevity-a, ispravljanja obrazaca, kretanja, sedenja, disanja. To su sve neki obrazci koje ljudi imaju, a onda vremenom gube. Danas, nažalost, se rađaju deca koja u startu treba da razvijaju te obrazce, a razvijaju ih potpuno pogrešno zbog načina koji njihovi roditelji se kreću i to rade. I zato što nam život kakvim živimo diktiraju da deca umesto da se pravilno razvijaju, nažalost to se ne dešava i statistika govori da svako drugo dete ima bar 2 deformiteta, što je tragična informacija i da to raste, kao i dijabetes, kao i mnogo nekih drugih stvari. Ali Venco je u pravu, ali samo da završimo opravo, da ne budem konfuzan. Kao što ja analiziram čoveka, kad dođe kod mene da se bavi fitnessom, od svih onih antropometričkih mera, kako se kreće, šta radi, koji mu je puls, koji mu je pritisak, tako sam i u poslu analizirao ofis, koja je kvadratura, da li ljudi rade timski, da li hoće individualno da rade, da li im trebaju smanjenje buke, odnosno akustika, rad na akustici, da li imaju budžet, da li nemaju budžet, koje su antropometrijske mere, da li čovjek ima 2 metra ili 1,80 m, koliko kila ima, koju ćemo stolicu da mu plasiramo, koju ćemo debljinu i tisona. Znači, to je nešto što, evo, od 2006. godine zajedno sa Vencom i Mladenom ja radim i evo do dana današnjeg. Ja obožavam ovaj posao, nikako ne odustajem od ovog posla i dalje sam workplace consultant pored svih obaveza u bosu i uživam, evo, mislim, to se vidi sa osjećajem jet laga da sam došao ovdje da vas vidim sve i da kažem neku lepu reč. Uticaj poslovnog prostora ima jako važan faktor na upravo obrazce o svemu ono što radimo. A život je borba i ta borba nikad neće prestati i onaj ko misli da želi da borba završi, greši. Poenta jeste samo da se te borbe smenjuju i da nađemo način kako da ih lakše savladavamo. Odlazak na posao je borba. Nekome lepša, nekome lakša, nekome to prija, nekome to ne prija, ali samo uređenje poslovnog prostora može i siguran sam svi to vi ovde razumete, može da olakša tu borbu. Tako da, ovo je jako dobro pitanje, mislim da je odgovor jako prost, odlazak u dobro uređen prostor je u stvari wellness, longevity i sigurno može da produži život. Hvala ti što si... Ako mogu samo kratko, upravo to, svi se trudimo da tu granicu između kuće i posla malo izbrišemo, kako bismo zapravo živeli na poslu, ja? Jer ćemo tad biti srećni, zato što onda živimo svoj rad. Ja. Mitre, hvala ti što si tako dobro isprezentovao svoj biznis. Mislim da kolega u back office-u već spremaju e-fakturu i stiže na tvoj email uskoro, tako da... Ja mislim da ti ja se družimo, ti kao moj mentor. Ovo je neki ekstra profit koji smo dobili danas, nismo računali na to. Ali moje pitanje bilo usmereno prema tome da ti si pre samo 10-ak dana se vratio sa pusto ostrvo. Živeo si nekih 40, 50, 60 dana, ne znam tačno koliko, na pesku. Upravo si se vratio sa zadnjeg Survivora. Proveo sam tačno 90 dana na ostrvu. Sad, mene zanima, kada neko provede 90 dana u prirodi, gde su uslovi za život dosta oskudni, da li su se tvoji pogledi na prostoru u kome si rođen, u kome si živeo, odrastao, stan, pa i poslovni prostor promenili? Da li je tvoj pogled danas drugačiji u odnos na česmu, na vodu u kući, na toalet? Čovjek se adaptira, neko brže, neko sporije. Znači, i mi ćemo se adaptirati na bilo šta što nam neko dodeli. Da li je to dobra stolica, da li je to loša stolica, da li je to sto sa jakom refleksijom, da li ne. Nažalost, se adaptira. Bilo bi dobro da to nije slučaj, da kada imamo nešto i koristimo, odnosno konzumiramo nešto loše, kad bi nas odmah palili alarm svaki dan kao budilnik, onda bismo možda i brže reagovali. Ali, nažalost, prirodno je da se čovjek adaptira i na loše i na dobro brzo. Ja ću se sigurno to vrlo kratko adaptirati na one loše stvari koje donosi grad i što kažu svetla Velegrada. Jer tamo je bio jedan spokoj. 3 meseca nemate telefon, nemate televizor, nemate struju, spavate ispod kokosa, pazite da vam ne padne kokos na glavu, jer kažu da je velika smrtnost u Dominikanskoj republici upravo kokos koji pljusne i padne vam na glavu. Deluje smešno, ali ja sam konstruisao tamo jedan onaj koji je pratio Survivor, jedan kamp, imao sam i jako lepo uspeha o tome i padali su kokosi i nisu propali na nas. Stresno je.
telefon moj već mi se vratio za ovih 7 dana u ruku, imao sam prvo problem sa prstima, boleli su me prsti od scrollanja i odgovora na poruke i te neke stvari, ali mislim da je to individualna stvar. Prvu stvar koju sam radio kad je usledila ta promena i da se ne bi adaptirao, ja sam telefon ostavljao u torbi ovih nekoliko dana dok pričam sa ljudima. Tako da mislim, ako želimo da promenimo život na bolje, treba da postavimo 3 ili 5 stvari, prve koje ćemo uraditi da se držimo striktno toga i da budemo konsistentni. Meni na telefonu piše consistency, da me podsjeti svaki dan kad nešto treba da radim. Promenio sam dosta što sam počeo jako puno da čitam, ustajem rano i gledam u sunce jedno 10 minuta. Tako da mali step, mali koraci, a u stvari će to postati jedna velika stvar, jedna velika pomoć za sve nas, tako da je to isto i isto se implementira na Office. Vera, pomenuli ste open space i uređenje kancelarskih prostora u open space-u. Sad, arhitekti, dizajneri u zadnje vreme dosta koriste dizajn biofilije u tim prostorima, odnosno imitiranje na neki način prirode u zatvorenom prostoru. Kako to utiče na ljudi? I zašto je taj dizajn biofilije toliko značajan? Mitar je sad bio 3 meseca na pustom ostrvu. Znači, mi punimo baterije odlaskom u prirodu. Čovek puni baterije odlaskom u prirodu, a to se svelo sada ispod svakog mogućeg minimuma. Svi smo ili u stanovima, ili u kancelarijama, ili se šetamo gradom, ponovo nekim betonom i slično. Znači, najbolji način kako možemo da napunimo baterije jeste kontakt sa prirodom. Pošto moramo da idemo na posao, još uvek smo u takvom uređenju gde moramo, mada opet ću se sad vratiti na ovu Markovu tezu, zapravo Marksovu, i zapravo revolucije koje su se desile. Od zadnjih 80 godina ljudi su radili 7 dana nedeljno po 12 sati dnevno, pa se to svelo na 5 dana nedeljno na 8 sati dnevno, pa se sada preporučuje 4 radna dana. Znači, civilizacijski se to smanjuje. Uvodimo tehnologije, ne bi li one radili repetitivne stvari, a mi mogli da se sada bavimo nečim drugim, da više ne mora da se radi po 10 sati, jedno ti isto kad sada mogu da rade mašine, ali i dalje ne možemo sve vreme da radimo iz prirode, što bi bilo najprirodnije za čoveka. U tom kontekstu gledamo kako da unesemo prirodu u kancelariju. Jedno su svakako prave biljke, nikako veštačke, ostrva sa biljkama, zidovi sa biljkama, u kancelarijama cele neke zone koje mogu da budu umesto zidova zone za podele sa biljkama kroz prostor, a takođe gledamo i da koristimo materijale koje su prirodni i koje mogu da nas podsjećaju na tu prirodu koju nismo u tom momentu. Znači da materijal bude neko drvo, neki kamen, neka asocijacija na tu prirodu koja možda neće sigurno biti 100% zamena, ali će sigurno olakšati prostor ako nije samo sivi tepih i plavi zid i beo plafon. Marko, imaš ti neki pogled na... Biofilija uključuje sve ovo što je Vera rekla, uključuje mnogo neke druge stvari. Možete recimo u konferens sali povremeno puštati cvrkut ptica, jel? Ili žubor vode. Ili napraviti neki patern na zidu koji je samo šara u prostoru, ali koji inicira na nekim, ne znam, izgledom bambusa. Da nije to bambus, vidite da to nije slika bambusa, ali da to neka geometrizovana koja je izašla iz takve neke prirodne atmosfere. Tako da biofilija uključuje sve i svašta. Ok. Savremena tehnologija sve više je prisutna u unutrašnji prostor. Raznorazne digitalne mreže, Wi-Fi mreže, konekcije kompjutera, printera se isprepliču u kancelarijama. Eksperti sve više govore o Detox Office-u. Isto i ZEDOS je inovator i Detox Office-u. Da li stvarno danas treba da razmišljamo o tome da očistimo prostor od prevelike digitalizacije? Ja ću samo započeti. Mi kad gledamo o nekoj hijerarhiji potreba koje poslovni prostor treba da zadovolji. Prvo što mora da zadovolji jeste neka tehnologija. Ne možeš da imaš 100 ako nemaš mrežu ili ako nisi povezan za server na neki određeni način. Da li će to biti kroz Wi-Fi ili kroz kabel, ne možeš da radiš ako nisi povezan sa serverom. Sledeće što gledamo da razumemo koje su potrebe timova i različitih sektora, jer nekom treba da bude zajedno, nekom treba da bude sam. Neko prodaje ide na teren, a finansije sede u kancelariji i tako dalje. Onda unosimo dodatne sadržaje. To je sve za unapređenje prostora kao što su i pored tog zelenila, kuhinja, kitchenette,
sveže ceđeni sokovi i slično. I dolazimo do toga da na kraju sve to treba da odobri neki top management, jer džabe ti piješ kafu ako te šef popreko pogleda. Mora on da bude svestan potrebe svega toga. Sad, ako se kroz sve to nešto što je lepo i što je dizajnerski deo uvuku kablovi, printeri i slično, onda gledamo da određene zone izmestimo, jer imamo svest o tome da će da smeta printer i miris od štampanja i slično. I imamo najveći izazov tehnologije dobro dok radi. Kada ne radi, kada krene sastanak, pa dok se svi uključe i ostalo, znači u tom kontekstu se zato implementiraju dobri konferens sistemi i slično. Sve ide ka tome da se smanje kablovi, sve ide ka tome da bude što više moguće Wi-Fi, ali sa ciljem da radi, jer zapravo ako ne radi, pada sve u vodu. Ono što ne znam kako možemo da izbjegnemo je potpuno smanjenje ukidanja IT, jer nam je to prva stvar koja nam je potrebna da bi radno mesto radilo i da bi firma funkcionisala. Znači, tu nam možda treba sad neki IT stručnjak u ovom panelu. Ja ne znam kako to može da se postigne. Možete vi prividno da postignete da tih kablova nema. Ali evo, mi smo radili rekonstrukciju Beograđanke, pa sad rekonstrukcija Bigza se završava i pre toga dosta nekih poslovnih zgrada koje su i pre bile poslovne. I najveći deo tog posla se odnosi upravo na tehnološke zahteve. Vi imate neki ciklus zgrade kada se ona sagradi, betonski deo može traje 50 do 80 godina recimo, ali ona će morati da se refurbishuje i pre tih isteka tog njenog građevinskog trajanja. Prevashodno zbog toga što ona nakon 40 ili 30 godina više nije tehnološki opremljena dovoljno da može da prihvati poslovanje. Uslovi su se promenili. Nekad nije bilo telefona, a ne internet. Ili centralno grejanje, hlađenje. Ili možda podni razvod, jer vama treba drugačije organizovan posao, pa su tu open space, pa su tu stolovi koji moraju da imaju podne utičnice. Tako da, sve te zgrade koje smo radili, količina kablova i količina tehnološke opreme koja je trebala da se, mašinskih instalacija koje je trebala da se ugradi, je mnogo veća nego što je bila pre, odnosno ono što smo zatekli kao staru tehnologiju unutar zgrade, je mnogo manje nego ova koja je nova, što je logično. Sad na vama je da vi nekako uspete da dovedete svu tu tehnologiju do radnog mesta, da čovek ne vidi da je to urađeno i da se osjeća kao da je došao na, ne znam, u prirodu. Ja. Mitre, mogu da zamislim kako može kokos da utiče na naše zdravlje, ali kako tehnologija negativno utiče na zdravlje čovjeka? Pa sad kako konkretno tehnologija utiče, to mislim da je pitanje bolje za neke medicinske radnike ili čak ove neke stvari, ne znam da li je neko pročitao, postoje Tesline, ne prodajem ništa, ali hoću da vam kažem da postoje oni leže i oni priključci što radi uzemljenje, jako je dobro. Čuo sam, to sam saznao da sam bio u Dominikani i pozabavit ću se time da to malo istražim o čemu se radi. Ali ono što mislim da mogu da kažem, da se osvrnem i da pitam koliko nas na radnoj ploči u kuhinji ima rice cooker, blender, espresso aparat, neki drugi aparat koji suštinski ne koristi više od 10%, koliko tu ima kablova i koliko tu ima nepotrebnih stvari na stvari to kuhinskom stolu. I kad bi malo bolje porazmislili kao što sam ja uradio, mnogo sam aparata sklonio i ostala su mi samo 2. I siguran sam, radići ovaj posao i dan danas, često mi je argument bio da ne postoji dovoljno veliki sto, nebitno da li je grupni rad ili je individualni rad, mislim na zatvorene kancelarije, da ako imate 102 metra, on će isto biti pun papira, raznih tehnoloških aparata, tako da sam siguran da isto kad se malo bolje razmisli, da na tom radnom mestu možda ne treba da stoje slušalice, pa punjač koji stoji u utičnici, a nikad ga niko nije koristio, pa punjač za Apple uređaj, pa punjač za monitor, pa punjač za laptop, pa tu uvek stoji uključeno iako se tada ne puni i ne koristi. Tako da ako uzmemo sažime, da napravimo da u stvari i da postoji neka policy, da se vidi šta je prioritet u kancelariji, da se donese onako jedna odluka, da sve što se ne koristi, da punjač ne treba nikada stoji u utičnici. Siguran sam ne samo da će vizualno izgledati bolje, po feng shuiu što bi rekli, i da će sami tim i ta neka digitalizacija i sve ti neki zraci koji već postoje, to su neke mikrotraume koje oštećuju nas, moći da se sugeriše, odnosno da se reši.
Eto, to bi. Ali što se tiče kokosa, kokos ima razne prednosti i manje. Znači, ne znam da li je neko znao da je suština kokosa je u stvari slanina. Znači, kokos je u stvari biljna slanina. I vi kad imate nekoliko vrste kokosa, jedan je sladak, drugi je vodenast, jedan je mekan, jedan je tvrd, i vi kad ispržite taj kokos, to smo mi pronašli tamo u Survivoru, i iseckate ga sitno, vi dobijete ukus kokosa kao da jedete kokice. Jako je dijetalno, nije mnogo štetno, tako da možete da probate, u kući se vrlo lako sprema, recepte možete pronaći na moj email adresu, daću vam kasnije. Ništa, mi sledeći short koji pravimo, ti kuvaš kokos da vidimo kako sve to izgleda. Marko, sad, kad kreiramo taj ofis, ok, rešit ćemo i kablove, rešit ćemo i tehnologiju, ali istraživanja pokazuju da modernom čoveku ili čoveku generalno je neophodno minimum 8 interakcija u toku dana sa drugim ljudima da bi osetio minimum sreće. Dobro. Ako smo zatvoreni u kancelarija, po 8 sati je možda i malo, već po 10-11 sati, kako da ostvarimo tih 8 interakcija u toku dana? Pa sad ovako, u savremenom ofisu vi imate uvek zone. I to je ono što je nekako postao standard. Vi morate imati zonu za individualni rad. I to je mesto gde neko treba da se osami, da ima svoj kutak, da se izoluje, da je zvučno izolovan, da mu niko ne smeta i da on može da završi neki posao, da mu ne stižu poruke. I ljudi vrlo vole te zone. I provedu tamo koliko im je potrebno da nešto završe, ali ne mogu da rade 8 sati tako. Jel? Onda morate imati zonu za kolektivni rad, gde ljudi mogu da imaju interakcije dok rade. I onda imate još i treću zonu za rad, to je onaj kolektivni share, znači to je ono gde vi treba da razmenjujete ideje, da je to neka kreativni proces, gde vi toliko i ne radite koliko komunicirate sve vreme. Jel? To nisu konferenci su nešto drugo, to su zvanični meet-upovi gde vi treba da dogovorite nešto kako ćete dalje da radite. Ovo je da vi uzmete kolaž i da slažete kockice. Ali opet to zavisi od firme do firme. Neka firma ima potrebe za ovim, neka firma ima potrebe za onim. Imate firme da imate ljude koji su stalno negde napolju i jure i dolaze u ofis jednom dnevno na sat vremena i treba da imaju jedan sto koji treba da šeruju sa još 2 ili 3 osobe, recimo nema potrebe za više. Tako da opet se vraćamo na to, svaka firma ima specifične potrebe za specifičan sektor svoj, jer nisu svi koji su zaposleni u firmi sa istim problemima. Tako da tih 8 sati neinterakcije možda ima u nekom sektoru, da nije uspeo da napravi svojih 8 interakcija u toku dana. Uglavnom ljudi to uspevaju da urade. Znači, dizajn kancelarijskog prostora treba da podrži da imate najboljeg prijatelja na radnom mestu u svojoj kompaniji. Znači, prvo morate da uđete u to šta su potrebe konkretne firme i onda da odgovorite na potrebe konkretne firme kroz različite sektore, prostore koje ćete dizajnirati u skladu sa potrebama tih sektora unutar firme i da im na taj način dajete održive rešenje koje će moći da planira i njihov razvoj poslovanja u narednih 5 godina. Jer firma kada se, to je jako bitno, znači firma kada se seli u nov prostor, ona hoće da pošalje poruku. Znači pošalje poruku svojim zaposlenima da brine o njima, da će da im omogući najbolji idealan prostor za rad kao da su kod kuće, da budu srećni. Hoće da pošalje poruku svojim klijentima koji će dolaziti u posetu kako bi im pokazala u kom smeru ide filozofija njihovog rada. I potencijalno, ako je takva firma, hoće da pokaže poruku široj javnosti. Recimo, siguran sam da se sećate da je to bio možda Google koji je prvi napravio revoluciju i da smo mi svi videli, vidi kakve Google interijere pravi, jel? Oni su baš bili ekstravagantni za svoje vreme, to je bilo 90. čak, tako nešto, početak 2000. Baš je bilo ekstravagantno. Sad je to počelo, sad svi su u tome, čak počinju malo da smanjuju to, da ne bude toliko prenaglašeno, ali su prvi bili. Tako da je to postavljeno kao neki trend i vidjet ćemo. Mislim, sve se razvija. Vidjet ćemo. Ali svako preuređenje prostora daje šansu da se promeni kultura firme. Čak je to mnogo lakše selitbu u novi prostor. Teže promeniš kulturu ako imaš renoviranje postojećeg prostora da već živiš. Ali ako se seliš u novi prostor, potpuno su ti date šanse tada da postaviš novu kulturu u firme.
Ne samo vizualno, nego i što se tiče ponašanja i što se tiče vrednosti. Za zaposlenog u toj firmi je to potpuno isto kao da se preseli u drugu kompaniju. On radi i dalje za jednu istu kompaniju, ali to je druga, on je napravio, u novi brak je ušao. Vera, da li sam te dobro razumeo? Hoćeš da kažeš da menadžment treba da koristi prostor kao alat u formiranju kompanijske kulture? Apsolutno, i oni su svesni toga i zato ulažu i velike novce. Team buildinzi su deo toga, ne samo poslovni prostor u kome se radi i živi, nego šta ja sve tebi nudim da bi te zadržao. Hvala Bogu, sada mora da se misli o tim zaposlenima. Koliko dana odmora ti nudim? Da li ti nudim kafu iz espresso aparata ili sam moraš da je donosiš? Da li donosiš mleko ili ti ja dajem? Da li ti nudim ceđeno voće? Da li ti nudim kakve sve benefite? Plus, uz ceo setup prostora koji sada iznad svega treba da obezbedi taj well-being zaposlenog, ali treba i da zadrži talente i treba da privuče nove talente. Mnogo je teško sada naći dobrog radnika, a zadovoljan, dobar radnik je zadovoljan radnik, a zadovoljan nije samo platom, nego svim različitim, zavisi, nekom je to plata, nekom je to vreme, nekom je to odmor, nekom je to hrana, neko se žali što ima sve, ali nema baš soja sos. Baš mu fali. Radi. Osvrnut ću se na ovo zato što sam se ja sa ovim susretao naročito tako 2008. 9. 10. 11. godine kad je krenula ekspanzija IT-a i prevashodno tad sam primećivao da upravo IT-evci nisu odlazili, imam dosta prijatelja po IT kompanijama, čak i neke vlasnike preko sporta sam upoznao i dan danas se družimo, gde su pričali baš upravo o tome da kako IT-evci nisu prelazili zbog 100, 200, 300, 500 eura veće plate, nego upravo zbog tipa stolica koja se koristila, da li im točkići prave buku, da li kad sednu na stolicu ona pobegne ili ona ostane tamo gde jeste, da li imaju ono što ste rekli kraft pivo ili industrijsko pivo, da li imaju grisine, da li mogu da rade 24 sata, od skora je počeo taj trend, da li imaju fitness, wellness i to. Tako da nije više samo novac nešto što diktira ostanak u kancelariji, nego upravo to što ste rekli, preuređenje, jer upravo i jeste i to se dešava da samim preuređenjem i tisona u prostoru, osvežite prostor, imate utisak kao da ste prešli u neku drugu kompaniju. Tako da, evo ja dajem slaganje. Sada, Mitre, ti si sportista, celog života se baviš i sportom. Ti si fitness instruktor, imaš svoju teretanu. U međuvremenu Svetska zdravstvena organizacija je proglasila sedenje za bolest 21. veka, što je izjednačila sa pušenjem koje je bilo proglašeno za bolest 20. veka. Da li primećuješ da dolaze možda mladi ljudi kojima to sedenje stvarno pravi neku pometnju u zdravlju ili ovi doktori preteruju? Doktori ne preteruju, statistika govori sve o to što si rekao. Ne bih ja rekao sedenje, nego neaktivnost ili smanjena aktivnost. A ja sam siguran da sada ovde, to vam postane onako opterećenje, malo lepo opterećenje, ja pratim kako ljudi stoje, kako sede, kako se kreću, to se zovu obrasci kretanja, čak i obrasci disanja i sada ću nešto da kažem pa će svi da se zapitaju, da probaju da osete kako dišu, dok slušaju nas dok pričamo, da li dišu plitko, koji broj udisa, koji broj izdisa, evo već vidim da sad svi nešto razmišljate i gledate kako dišete. Sad zamislite samo kad biste disali 6, 7, 8 puta tokom celog minuta, a ovako dišete 20 puta, 30 puta, koliko bi bolje bilo da uradite zamislite sad samo što sam ovo uradio, potpuno je neka druga dimenzija se proširila prostorom. Tako da jeste, ljudi se slabo kreću ili se ne kreću uopšte. Kad bih izveo nekoga ovde da testiram kako su mu napeti fleksori kuka, mišići kod prepone, sigurno bismo videli. Gluteus, odnosno zadnja loža ili zadnjica postaje inhibitorna. To znači nije uključen, mišić ne postoji. Ako mišić ne postoji na gluteusu, imate problem sa lumbalnim delom. Idete kod doktora da vam popravi leđa, ali nije problem u leđima, nego je problem u zadnjici. A to zato što se ne krećete, imate problem u zadnjici i lošim mišićima, neaktiviranim mišićima i tako dalje. Tako da da. I sad ima ona krivulja, ne znam kako se to zove stručno,
kad se dete rađa, pa kad raste, pa kad hoda, pa se onda smanjuje, ide onaj, što kažu, degresivni moment i onda na kraju poslednja slika je šta? Čovjek sedi u stolici u kancelariji. Tako to je prokletstvo sadašnjeg veka. Tako da jeste, omogućavaju nam radne stolice, ergonomske stolice, daju nam benefit, daju nam prednost, ali kad radim i kad pričam sa kancelarijama, sa ljudima koji kupuju namještaj i kad im kažem super, u redu, ergonomska stolica, ali na 30-45 minuta ustanite, prošetajte, vratite se i onda nastavite da radite. Znači, mi sada ne smemo sedimo više od 45 minuta. Pa mi smemo da sedimo. Nije pametno da sedimo. Da, ali se sjećaš ono kad smo ti i ja se družili, pričali, čitali knjige nakon radnog vremena, što sam jako voleo, što si mi zakazivao sastanak, mi radimo do 5, a ti mi zakažeš sastanak u 7 da bi imao 2 sata da moram. Inače, da, to mi je radio. Venco je bio moj mentor. Ja sam morao da čitam knjigu i nisam znao šta da radim. Ta telefon nije bilo Instagrama, nije bilo tih stvari i čitao sam mnogo knjiga, iz struke. I baš je bilo onaj moment da samo 5% ljudi uradi 100% posla kojim se bave. I tih 5% koji urade čini veliku razliku. Tako da, mi možemo da ustanemo i da se prošetamo i da se vratimo i sigurno ćemo biti produktivniji nego neko ko je sedeo 4 sata, bez obzira koji je deadline, bez obzira koliko je bitan posao, bez obzira koliko gleda direktor da li on radi ili ne radi, tih 5%, odnosno taj moment šetnje i kad se bude vratio radno mesto čini razliku. Hvala ti što si potvrdio da traumu mladosti ostaju do starosti. Hvala. Vera, Marko, neka druga istraživanja govore o tome da digitalizacija i savremena tehnologija je promenila način rada u tome da nekih 70% od radnog vremena u toku dana mi provedemo u timskom radu. Samo 30% u individualnom radu. Da li delite mišljenje da mi na lokalnim tržištima, u Beogradu konkretno, kada uđemo u jednu prosječnu srpsku kompaniju, imamo 80-90% od prostora popunjen za individualni rad i da to pravi jednu malu diskrepancu ako imamo 70% od vremena u timskom radu, a samo 15-20% od prostora za taj timski rad. Da li to pravi neki problem u Sigurno. Mi smo imali u startu, možda rekao Maro, pre jedno 7-8 godina su krenuli, da kažemo, veće firme strane da dolaze ovde i da one naprave razliku. Desi se neki veliki projekat, strane firme najčešće i uglavnom je to IT, one naprave neko čudo i one postave novi korak za sve ostale. To je proces, to se menja. Prvo smo mi morali uopšte da edukujemo, ne morali, nego vremenom edukujemo domaće firme i domaće gazdinstva za potrebu angažovanja arhitekata, za potrebu angažovanja project managementa, za potrebe objašnjenja šta je to što čini sve poslovni prostor. Mi kroz taj proces edukacije dolazimo do toga da im pojašnjavamo zašto su potrebni ti dodatni prostori gde radno mesto nije samo sto i stolica. Radno mesto je i taj telefon, radno mesto je u liftu, radno mesto je u kolima dok se voziš do posla i nazad. Sve razne stvari, razni prostori su sada radno mesto i mi vremenom, i mislim da se velika promena desila već u zadnjih 7 godina u odnosu na srpske firme tada i sada. Puno posla još ima, puno treba da se radi, puno treba da se priča. Ovi paneli su način kako dolaze ljudi do informacija, jer na kraju i njima će trebati zaposleni koji će odlaziti zbog ovih stvari koje nemaju kod njih. To su stvari koje dovode do promene. Opet je do toga kakva je firma i čime se bavi firma. Ako imate advokatsku kancelariju, vi u jednu advokatsku kancelariju gde sedi jedan advokat, to je 20 kvadrata, razumete, ne može da bude to 5-6 kvadrata koliko bi bilo ako je call center. Ili u call centru imate u stvari čak i manje, imate 100 od 120 cm i još 6 stolova oko vas i tako grozdove stolova u nedogled u nekom open space-u. Svakako, kad je tako gusta radna atmosfera, onda vi imate i dodatne prostore koji služe za rekreaciju ili dodatne prostore koji služe za komunikaciju ili jelo ili tako nešto. Ali opet, zavisi samo od toga kako ta firma posluje i šta ona treba da omogući svojim zaposlenima. Koliko u Beogradu kompanije posvećuju važnost opremanje kancelarijskog prostora i da li kompanijski budžeti omogućavaju opremanje
kvalitetnih kancelarskih prostora? To ćeš verati. Nema jednog jedinstvenog odgovora. Najviše razlike su napravile ovo što sam malo čas rekla. Dolazak stranih firmi, zapravo, Srbija može se posmatra na dva načina. I kao Indija u Evropi, gde pružaš super neke usluge za male pare, gde imaš gomilu servisnih centara sa jako velikim gustinom naseljenosti tih kancelarija. Tu nisu najsjajniji uslovi za rad. Ali dobijaju edukovane ljude koji znaju jezike i koji mogu da pruže tu uslugu bolje nego Indija. Ne vređam, ali prosto tako je nešto. Ali opet imaš i nešto što se razvija kao što su ti IT hubovi i u Beogradu, i u Nišu, i u Novom Sadu. Širi se i na Valjevo, širi se i na... I to su firme koje naprave razliku. I to su firme koje su spremne da ulože budžete veće, zato što im to opet donosi i njima na kraju veće zarade. Jeste da je važan zaposleni, ali najčešće je vlasnicima korporacija najvažniji njihov profit. A ulaganjem u prostor, sva sreća, dokazalo se time povećava zadovoljstvo zaposlenog i ostanak u toj firmi uz ulaganje ove druge stvari koje smo malo čas napomenuli u sve benefite. I da, taj IT koji si rekao da je pokrenuo stvar, sad vi imate domaće firme koje nemaju veze sa tom branšom, nego neke potpuno druge, ali koje su videle kako to izgleda, jel tamo, i onda i one hoće da to implementiraju. I to je sad vrlo interesantno da vi jedan koncept koji je došao iz jedne vrlo ograničene branše, prebacujete sada u druge firme koje nemaju veze sa tim i čije su potrebe poslovanja malo drugačije i onda prilagođavate kako bi se to uklopilo u njihov način poslovanja. To je interesantan posao. Ljudi kupuju zbog emocija, ne vole vole da kupuju, a ne vole da se im prodaje. Malo sam se zamislio, pokušavam da citiram jasno što sam pročitao u knjigama i to je definitivno to. Ako mi probudimo emociju kod ljudi, da li je to da im ne odu zaposleni ili da budu zadovoljni, oni će potrošiti više novca nego što žele. Ja za evo koliko godina se bavim prodajom nameštaja i uređenja poslovnog prostora. Mnogo puta sam se susreo sa decision makerima koji su predvideli jedan budžet, na kraju taj budžet je skočio 10, 20, 30% više, jer sam uspeo da probudim emociju iz razgovora sa njima da se ipak odluče za možda skuplju stolicu, malo skuplji tison, tako da definitivno ljudi nekad i potroše više novca nego što hoće ako im se probudi emocija u prilikom tog komunikacije. Eto. Sad, Mitre, ti si pomenuo da nisi doktor, ali mi na ovu konferenciju danas imamo tako dobru publiku i privukli smo tako značajne ljude da imamo jednog doktora ovde sa nama. To je doktor Zoran, koga ćemo da pitamo koliko se vi slažete sa tim da je sedenje veliki zdravstveni problem. Moje ime je Zoran Stanković, ja sam 33 godine već lekar i ono što prvo moram da pohvalim, a to je da ste jako u dobrom prostoru napravili veoma interesantne prezentacije koje su i mene inspirisale, tako da inovacija vam je potpuno na mestu. I ono što me takođe oduševilo, to je što ste ovu muziku koju ste ubacili između, sa kojom smo mogli da đuskamo, nas je malo razmrdala u pauzi i pauza je bila taman kad je trebalo da se desi. A sedenje je zaista ogroman problem. Kao što smo lepo čuli, prvo zbog toga što nam smanjuje kapacitet disanja, a ono što sam hteo da dodam od ovog što sam čuo, to je da recimo ako imamo, a imamo one koji rade kod kuće, sve više, neki od njih su ženskog pola i neki od njih su u drugom stanju. I ono što u stvari smo mogli da primetimo u praksi u posljednjim godinama, to je da u stvari oni imaju problem. Ako nemaju dete, oni imaju problem da sede satima, jer nema ko da ih podigne i da u stvari nisu svesni da satima sede kod kuće i rade i onda, naravno, kad odu na pregled imaju razne probleme i komplikacije u trudnoći zbog toga što su sedeli. A s druge strane, zna se da u stvari ne savetuje se da se sedi duže od 2 sata bez fizičke aktivnosti, ni slučajno u bilo kojoj aktivnosti, a pogotovo ne u takvoj jednoj specifičnoj situaciji. Ono što imamo takođe kao nešto što je realno i treba ga iskoristiti, to je da u stvari suštinski je jako mudro da se na pravi način organizuje vreme i na konferencijama. Mi smo prošle godine imali jednu čast da budemo domaćini
celom svetu u okviru jedne oblasti medicine i na sastancima 3,5 dana je trajalo, možete misliti koliko to od 9 ujutru do 6 popodne. Imali smo nekoliko situacija u kojima je 2 sata trajala sesija bez pauze. I mi smo ubacili jedan novitet, da posle sat vremena, kada su trebali moderatori da se smene, onda smo mi pustili 2 minuta muziku, zamolili jednu od koleginica da nam pokaže plesne pokrete, svi su ustali, odigrali plesne pokrete, promenili su se moderatori i ušli smo u novu sesiju. Ove godine kad sam otišao u goste kod kolege u Ameriku, oni su to isto primenili i rekli su, evo Zoran, da vidiš, uzeli smo tvoj primer, tvoju inovaciju, zaista je odlično bilo prošle godine, jer nam je unelo zaista kvalitet u samu konferenciju, u pažnju onoga što slušamo, razbilo je monotoniju onog što ne sme da nam bude monotono u stvari. Eto, to je priča o sedenju s moje strane najkraće moguće. Doktore, moram da iskoristim ovu priliku za još jedno pitanje. Istraživanja psihologa pokazuju da ljudi kada stoje generiraju 27% više ideja nego kada sjede. Jel sa medicinskog aspekta moguće da stojenje podiže kreativnost? Ja mogu da poverujem u to. Ono što moram da vam kažem, to je da mi u ovom trenutku imamo problem. Ja u stvari iskreno imam problem da vam dam precizan odgovor. Jer kao što ste vidjeli u vašim prezentacijama, mi smo sada iseckali ljude, iseckali smo ovu priču u nekoliko prezentacija. Jedna je bila o zvuku, druga je bila o prostoru. Tako smo i mi sada naše stručne radove koje radimo iseckali u delove i onda kada nešto je krupnije, kao što je ovo pitanje, mi u stvari to ne možemo da dokažemo na način na koji je nama potrebno. A u stvari svima nama je jasno i primetili ste da kako ste ustali dok je trajala prva ili druga prezentacija, tako vam je odjednom bilo bolje, lakše ste slušali i zato sam i pohvalio prostor, jer apsolutno nam je potreba za promenom i za fizičkom aktivnošću i tekako potrebna, čak i u trenutku kad smo pasivni slušači, odnosno kad nešto slušamo ili učimo. Hvala vam, doktore. Sad da ne bi nas optužili da previše sedite i da vas držimo prisilno, mislim da smo polako došli do kraja. Svakako, ako ima nekih pitanja, slobodno postavite. Može, Survivor pitanje isto slobodno. Ko je pobedio? Dobro, došli smo i do kraja ovog formalnog dela. Hvala vam na pažnji, na energiji, na vremena, tako da možemo sad da produžimo taj networking deo, da malo se zabavimo i eto, konektujemo između nas. Hvala vam puno. Hvala vama. Hvala. Da. I ovo je bio još jedan storytelling. Приказните продължуваат. Благодариме. Thank you.